Dobar dan i dobrodošli u novu epizodu. Danas ćemo raditi predikciju na ban listu koja trenutno treba da se update-uje na Konamijevom sajtu. I dalje nema nikakvih vesti, ali verujemo da će kroz narednih nekoliko dana, s obzirom da je izašao Master Duel svuda u svetu, verujemo da će uskoro i sama lista izaći. Za početak bacit ćemo osvrt na celu metu koja se dešavala i koja je bila aktuelna u poslednjih nekoliko meseci, a to je da su Dragoon i Enforcer bili poprilično zastupljeni na svim nivoima, kako turnirskim, tako i na casual, verovali ili ne. Ljudi i u casual dekovima koriste Dragoon. Imajući u vidu da su i jedna i druga karta broken, mi lično iz našeg tima mislimo da generalno treba da se banuje Dragoon, kao i Mystic Mine. Mystic Mine je karta koju jednostavno ne želite da vidite na polju ukoliko vi ne igrate istu, ali moram priznati da je mene lično više puta zgadilo kada vidim da neko igra Mystic Mine. Sama lista će biti poprilično izmenjena i verujem da će se podudarati sa OCG listom, jer jednostavno Konami, kao što smo i pričali u prošlom videu, želi da izjednači TCG i OCG da bi jednostavno igrači dolazili i da igraju i da bi naravno novih igrača bilo što više, jer kao što vidite svaki put kada recimo odete na neki turnir, prvo što ćete da gledate jeste da li protivnik ima Dragoona. Ako ima Dragoona, to znači da vi ne možete da ga pobedite i jednostavno ne možete ni da igrate. Ubedljivo najveći problem pravi Mystic Mine. Zašto? Zato što Mystic Mine može da lokuje protivnika i protivnik ne može ništa uraditi ukoliko vi igrate tu istu kartu, a isto tako ni vi ne možete da uradite ništa ukoliko protivnik ima Mystic Mine. Tako da, generalno mislimo da će se ta ista karta naći na ban listi jer je zaista zaslužila da bude na istoj. Neki će to iznervirati, neke ne, ali ovakve karte jednostavno ne smiju biti na jednu. Također, karta Imperial Order može biti stavljena na nulu, zato što je, kao i Mystic Mine, veoma problematična ukoliko protivnik može da je zadrži na polju. Iako je sama karta mač sa dve oštrice, može biti poprilično problematična i okrenuti igru u korist jednog od igrača. Iako se plaća u svakom potezu, mislim da generalno ne zaslužuje da bude na limitu, već na banovanim. Jer stavite se u poziciju da recimo igrate neki deck koji se sastoji od 90% spelova. Vaš deck će biti potpuno uništen. Kao što je na primjer slučaj sa Sky Strikerima. Ukoliko Sky Striker igrač naleti na Imperial Order, neće moći jednostavno da igra dok se iste ne otarasi. A kako može da se otarasi iste? Pa može sa Twin Twisters, može sa MST-em, može sa Cosmic Cyclone-om, a da, to su ipak spelovi, tako da neće ni moći da se odarasi. Tako da, generalno, ova karta zaslužuje da ode na nulu bez ikakvog pogovora. Šta više, gore je od Mystic Mine. Nakon zabrane određenih karata, tu je i limit nekih koje su ranije bile zabranjene. Konkretno, mislimo na Vanity's Emptiness. Vanity's Emptiness je poprilično situaciona karta i zavisi od mnogo faktora, ali može da preokrene igru, može da bude izuzetno jaka i dobra, ali opet imate taj uslov, ne smete da pošaljete bukvalno ništa sa polja u grave, jer ako ode, onda će otići i ona. Tako da mislim da je svakako bolja od Mystic Mine ili Imperial Ordera i može sasvim normalno da ide na jedan. Sve više od jedne je nefer, ali ako imate samo jednu, zašto da ne? A Wind statua bi mogla da ode čak i na nula, jer Wind statua ćete lakše zaštititi od Vanity's Emptiness. Sljedeća karta koja može da se vrati jeste Max XC. Znam, mnoge ovo nervira što ću reći, ali Max XC nije toliko opasan koliko je ranije bio. Sada imate brojne negacije, imate Ash Blossoma. Mislim da jednostavno Max XC može da pokuša makar da bude na jednoj listi na jedan, a i neke stare edice će se više prodavati, tako da ko ima naravno Max XC u svojoj kolekciji može ga ponovo iskoristiti i probati da igre sa njim. Nije nešto pretjerano jak, ali ovo je sad više 50-50 da li će biti ili neće. Ali prethodne karte koje smo pomenuli definitivno zaslužuju da se nađe na listi. Također, Zeus može da ode na 1, što bi bilo sasvim ok, retko koji drži više od jednog. Ali o tom potom vidjet ćemo šta će se zapravo desiti na samoj listi.
A sada se bacamo na semi-limit karte. Semi-limitovane karte ili ti bolje rečeno polulimitirane. Dakle, možete da držite dve karte u deku. Prvo što je nama palo na pamet dok smo raspravljali jeste da Sky Strikers dobiju jednostavno taj drugi engage koji su zaslužili. U Sky Striker deku neće toliko biti problema ukoliko ga neko ne zloupotrebljava sa nekim drugim broken kartama. I zato mislim da treba da se stavi taj Mystic Mind na 1 ili na 0. Mislim da će otići na 0 definitivno. Pot of Desires može da ode komotno na 1 ukoliko pravi problema. Ja mislim da neće da pravi problem nikakav. Mnogi ljudi bi jednostavno izbacili Desires iz deka i stavili 2 engage-a. Također, Video Anchor također može da ode na 2. Čisto da bi se izbalansirala igra. Da nemate 3 Anchora i 2 Engage. To bi već malo možda poremetilo igru. Ali mislim da 2 Engage-a i tekako mogu da budu prisutna u igri, a da ne prave neki problem. Također, na Semi Limit mogu da odu i Upstart Goblini. Upstart Goblini su ok. Upstarti su sasvim korektni. 1 za 1 i plus dati 1000 life-a protivniku. Mislim da nije to toliko fascinantna karta kao što neke misle da jeste. Iz tog razloga može da ode na 2. Naravno, mogla bi i na 3, ali s obzirom da previše istanjuje dek, mogla bi za sad da bude na 2 i sasvim bi solidno bilo. Naravno, ovo je čisto, eto da tako kažemo, neka predikcija random, ali može se desiti da se to i obistini na narednoj listi. Što se tiče Shadowa, moguće je da će Apkalon otići na 1 ili možda čak i na 0, jer se dešava da neki ljudi jednostavno zloupotrebe ovu kartu i mislimo da će biti tako, da će on, ipak ova nova lista pogoditi Shadowe, jer su Shadowi postali prejaki kombinacijom sa ostalim kartama kao što je Fusion Destiny, gde jednostavno možete da izvedete Enforcera jako brzo, Anaconda također može da bude pogođena, ali mislim da je najbitnije da se Dragon stavi na 0. Verujem da Konami hoće limitacijom, tj. Banovanjem Dragona da dovede neke nove igrače, što je sasvim ok, jer zamislite da odete na turnir i spremite neki deck koji je sasvim ok i koji jeste turnirski, ali vi jednostavno naletite na Dragona, protivnik ga izvede, vi ne možete da ga sklonite i šta će se desiti? Pa ima da prekinete, nećete više igrati, rageovat ćete i to je to. Jednostavno nema nekog previše drugog izgovora, niti priče da se, ne znam, vaša pustolovina u samoj igri nastavi. Jer vi kada vidite kako vas neko demotiviše u samom startu, hoćete da nastavite. Većina neće, neki nastavi, neki neće. Iz tog razloga ja verujem da će Konami da napravi taj neki balans između OCG i DCG liste, pa će na taj način da privuče još igrača, a i zadrži one stare. I konačan zaključak za sam kraj videa jeste: Mystic Mind ide na 0, Dragon ide na 0, moguće Imperial Order da ide također na 0, Upstarti mogu da odu na 2, Engage može da odu na 2. Što se tiče limitovanih, pa najiskrenije Vanity's Emptiness može na 1 komotno da uđe na novu listu. I to je to. Hvala vam puno što ste ostali do kraja videa. Ukoliko vam se svidio, ne zaboravite da lajkujete, da šerujete, da se subscribeujete, šta god. Ja mi se vidimo u nekom narednom videu, a do tada, veliki pozdrav!